Teki bre, gosti stigli. Moramo. Brzo, brzo. Da vidim je li sređeno sve. Prijatelji moji, Leno, draga. Bravo. Jeste prepoznali Lena Samenković, zvezda od malih nogu. Koja, i njeno obezbeđenje. Njeno obezbeđenje, zdravo, deki, dragi ljudi. Dejan Petrović, ja mislim da nema boljeg. Niko bolje od njega ne duva u ovoj zemlji, da vam bude jasno. Samo reći, Kamil, ti znaš da sam ne jedan od retkih ljudi koji sme da duva na javnom mjestu. Ja takve obožavam. Zna se naravno u što duva. Da. Deki duva u onu trubu. I niko bolje od njega to ne radi. Ajde, izvoli, upadajte. Evo, ja sam crkla od posla, da znate, spremila. Prašine nema nigde, sve sam pritegla. Hvala. Vidi mi ovaj. Sad ću da vam... E, ljudi, ne jutiš se ti da krenemo od dame? Naravno, svakako dajem prvenstvo njoj, ili ona... Ja sam je sada prvi put upoznao lično, naravno znam ko je ona. I jako mi je drago što i dalje u ovoj zemlji ima tako mladih, talentovanih i zdravih ljudi, prvenstveno ovdje u glavi, ovu našu zemlju. Ma svaka ti čast, ma bravo ljudi! Takva nam je publika, takvi su nam svi gosti. Ali ljudi, dragi gledoci, mislim, ako je niste prepoznali, to je jako važno. Ona sad ima narandžastu kosu, ona je porasla, ali svi ćete se setiti jednog najslađeg stvorenja koji se pojavio. Leno, je li bilo 2014? 2014, da. Ajmo, molim vas, jedan video, da kratko ćemo. Ti ako želiš, zaboravi me. Sad sam pokrvenila. Vredilo je. Ako je vredilo išta, vredilo je. Da ti kažem, ti si bukvalno prvim taktovima podigla publiku na noge. Se sećaš toga? Jesi imala tremu? Kako si preživala svu tu popularnost? Majka ti plače. Šta su rekli drugari iz vrtića? Nisam baš bila u vrtiću. Bila sam četvrti razred osnovne. Ali u principu strah čini čuda, zato što vi uopšte ni niste svesni koliko se plašite tada kad se dese takve neke stvari i onda nasumično se dešavaju neke spontane reakcije, to je i taj poklon i ja sam malo i zaboravila tekst, to moram da, ali sam ponosno, onako mogu da kažem da sam ga preokrenula. Kad je bilo daj se potrudi, mislim da sam otpevala sam daj se probudi. Što i nije tako, mislim, onako različito. Odlično, to je publici, daj se probudite ljudi, nema više šale igre. Deki, a vidi, samo da vam kažem, to je umetnik. Umetnik ima u sebi kreativnost, je li tako, Deki? Bez obzira što imaš ti napisan tekst, melodiju, tvoju partituru, ali dođe do improvizacije, je li istina? Gledaj, sad slušam nju i razmišljam koliko sam puta i to u takmičarskom delu, u finalu Guč, se desilo zbog te neke pozitivne neke energije, treme, se desi da jednostavno počinju prsti da vas ne slušaju, jednostavno mozak, srce lupa, mozak radi drugačije. Tako da ja sad neću... Čist jazz, Deki, čist jazz. Ja neću pričati koja sto godine bila, sad da ne bi tamo ovi kuckali odmah po YouTube-u da jure. Ja znam, ne moraju da kuckaju. Ali sam ja izvuko, jedino ko je znao da nisam vas svirao kako su mi uvežbali, su momci iz benda. Normalno. Ali sam izvuko da to niko nije ni primetio, da to žiri nije primetio, ili je ispalo tako da sam ja to hteo, ko što je ona uradila. Tako je, tako. Pa što vi mislite, da ja ovo što ja izgovaram, pazi, ima tamo neki scenariju, piše nešto, neki tekst, ubiše me s ovim u iniru. Ali to što ja, što meni dođe da kažem, to niko ne ume. Znači, i je loše. Suzana, iskreno ti kažem, ja prestajem da idem u emisije gde dođem, gde me novinari čekaju, voditelji koji imaju napisano pitanja i koji komuniciraju sa mnom, postavim mi pitanje i gledam u papir. A ja pričam tvako, sad gledam u tebe i ne znam gdje da pričam. Meni je to prvenstveno toliko nekulturno zbog gosta.
koji je došao, kogod da je gost. Hvala ti, hvala ti. A tebi hvala na ovoj divnoj emisiji. Ne, hvala tebi, stvarno božanstvo. Deki, jesi čuo? Ne, Deki, vidi, ja ako malo i popustim, znaš, sa nivom, tu je Deki. I ti si počeo kao dete, jel tako? Mene strašno zanima, truba je jedan specifičan instrument. Ja ga posebno volim iz svojih privatnih razloga. I sad jedan kuriozitet. Deki, draga publiko, niste dužni to da znate, ali ovaj podatak je božanstveni. Kaže da ništa nije slučajno u životu. Naši očevi, svo troje su muzičari, odnosno trubači. Moj i Lenin, a Dekijev otac, čuveni legenda... Mića Petrović truba. Sad zamislite našu emociju u ovom trenutku. I moja nije Mića, samo je Milanče. Isto Minković. Ja da sam znao da ste vas dve čerke trubače, ja bi moju čerku poveo danas. Ali nema veze, bit će prilike. Biće prilike, da. Znaš, mi se zovemo trubačeve kćeri, a ti imaš svoju. Ja ne znam za vas dve, ali mogu da budem siguran da to tvrdim i potvrdim za moju čerku da je ona jedna tatina princeza. Pretpostavljam da ste i vas dve isto princeza. Ja sam više tatin sin, ali okej. Dobro. Nekim trenucima za javnost da princeza. Za to tatin sin moram da ispričam anegdotu. Sad smo za badnje jutro bili, pošto je moja supruga s Kokinog Broda i često gore uhvatimo krivinu na taj Kokin Broda, odmaramo i u prirodi. I sad ujutru ja treba da idem po banjak u šumu da osečem. I ona je uveče izrazila želju da Jovana je prva godina da ide sa mnom. I sad ujutru na jutarnjem programu, dok ja pijem kafu na čaj, žena na jutarnjem programu kaže da eto, to se nasleđuje od oca na sina. Pa tata, zašto ja idem s tobom u šumu kad vidiš da to sinovi nasleđuju? Kaže, sine, ti si moj i sin i čerka. Bravo, i to je činjenica, i to je tačno. Ljudi, mislim, kod oca je bitna nežnost, a to, sin, ćerka, to je nebitno. Bitna je emocija, to je samo pitanje forme. Mislim, šta sam htjela da kažem, nemam pojma, ali je bitno da to osjećam. Jeste. Nije lako buditi se uz trubu ujutru za školu, ali činjenica je da utiče kasnije na energiju i na sve, zato što mislim da smo mi posebna vrsta ljudi. Pogotovo što smo odrasli uz takvu vrstu instrumenta, mislim, to naježiš se odmah čim čuješ trubu i u nekoj daljini, iz neke daljine, a kamoli iz kuće. Tako da, eto, prosto sve je povezano. Da, a Boga mi, kad tebe čujemo kako pevaš, isto se naježimo, samo da znaš, tatin sine. I šta sam teba ti kaži, Deki, ali popularizovao si trubu, vidi. Truba je instrument koga su se mnogi plašili, znate, teško je, tamo staneš, duvaš, naduješ usta. Kako si to uspeo? Pa ne znam, ja kao, čovjek iz pobožne porodice, ja uvek dajem prednost da je to dar od Boga. Na drugom mjestu talenat i rad. Talenat i rad moraju da dele jedno isto mjesto po mom nekom viđenju. Jer koliko god imate talenta, ako ne radite na sebi, džaba vam sve. A možete raditi koliko god hoćete. Ako nemate neko malo zrno bibera, od Dekija tamo talenta, džaba vam sve. Gdje si čuo, Deki, ništa bez tebe. A ja Dekija najviše volim kad pošećeri. On je meni slava. Ja uvek volim da kažem, u našoj zemlji ima, prvenstveno da ne pričamo o školovanim trubačima, ljudima koji sviraju u Beogradskoj filharmoniji, u džez orkestrima, big bandu, RTS-a, ne znam, da ne nabrajam dalje. Toliko imamo dobrih i kvalitetnih trubača i imamo dobrih i kvalitetnih trubača iz ove moje sfere, da kažem, iz sfere Guča, što kolega iz Vranja, što kolega mojih iz Zlatiborskog okruga. Imate čak, ja to uvek volim da kažem, imate i boljih kvalitetnih trubača od mene. Ali opet, ako nemate tu žicu, tu nit sa Bogom da vam da i da imate to u glavi, da spojite sve, jer nije samo dovoljno biti dobar trubač. Bravo, to je kompletan spoj.
I to je u svakom, ne samo za ovaj posao, nego za svaki posao. Znači, nije bitno samo da vi znate, lupam ovdje, evo, deki je kuvar, da znate samo dobro da kuvate. Morate biti povezani sa narodom. Na Beer Festu, ja sam, mislim, sa društvom otišla, nikad u trubačkom sastavu generalno nisam mogla da pretpostavim da može da se izvodi Rammstein. Ja sam jako velik ljubitelj Rammsteina, obožavam ga i kad je krenulo sve u takvom aranžmanu i sve, mi koji smo klinci, koji volimo malo tvrđi zvuk, mi smo došli na vas. To je negdje moja ideja bila da ljudima kao što je ona, njihovim generacijama koji nisu bili nikad u Gucci, niti će biti ikad u Gucci, približim ovaj moj instrument, približim ovu neku našu svirku i našu postavku i uspio sam u tome. I ti si nasledio talent od oca. Od oca, dede i pradede. To sam tela. Svaka čast. Nije moglo da te zaobiđe. Ajde reci mi, nažalost, ostao si mlad bez oca, ja to znam, ali ajde, molim te, reci mi, šta ti je uvek u glavi, čega se sećaš, šta je ono njegovo što te vodi? Gledaj, to pitanje uvek kad mi postave prvo, šta mi odmah isto ono se pojavlja negde iz te memorije, jer kao i sada kad me ti pitaš, je jedan razgovor koji smo imali kad sam ja imao negde 9-10 godina, i kada sam ja kao dete hteo i da sviram trubu i da igram fudbal i ne znam svašta nešto, kad mi on jednom stavio za sto, imali smo jedan ozbiljan razgovor, kao sad ti i ja, a ne kao otac i sin i dete od 9 godina. Gdje mi je rekao, ako misliš da se baviš ovim poslom, moraš dati sve od sebe i moraš raditi ovo do maksimuma. Ako misliš da ti ovo bude neki sporedni posao, ja ti neću dozvoliti da sramotiš ni mene, ni dedu, ni pradedu. I tako da je meni od tog momenta, u već 9-10 godini, bilo jasno da ću prvenstveno sam tada voleo muziku, voleo sam taj instrument i tada mi je sve ostalo bilo sporedno, samo mi je truba i muzika bila glavna orijentacija. Uspeo je da sačuva ljubav i veru i da ništa ne bude na silu. Pa verovatno je on osjetio šta treba sa mnom popričati u tom momentu i šta mi treba reći. Ja sam pripremila jedno iznenađenje za tebe, pošto znam da nemaš vremena ni za šta. Moj otac, koji je bio prva truba Beogradske opere, je dobio jednu malu trubicu od mene pre 2 godine, koju sam donela iz Amerike. To je neka mini truba Ravelova. Ja sam donela, da je vidiš, može? Može. Ajde. Deki, daj mi to, ja, deki. Da. Evo, tako da možemo i na prvi čas odmah. Ako ti ustanoviš da je ona za tebe... Drago mi je što mogu od tog pokojnog oca da instrument, jer to ovo je, mislim, ja stvarno niti svoje instrumente, niti pogotovo instrumente koji su ostale od mog pokojnog oca, ne dozvoljavam da svako dira. Tebi hvala na poverenju. Hvala tebi. Ova truba je čekala 3 mjeseca i ti si prvi koji je dodirnuo nakon njegovog odlaska. Ja imam, nije ista marka, imam istu trubicu koju koristim, samo je zlatne boje, koju koristim za putovanja kad mi treba više prostora u gepeku. I imam jednu roze koju sam kupio Jovane na poklon. Fenomenalno. Iste. Jel svira? Jel hoće? Znači, probamo. Mislim, malo je smešao ovoliki čovjek na ovakvu trubicu, ali... I moj tata je bio veliki čovjek, ali... Bitno je šta izlazi. Moje ćale samo debeo čovjeka. Hvala na poverenju za ovo.
Da, divno, hvala ti. Leno, ajde da nam pevaš, da nas razveseliš. Ne mogu, teško mi je. Ajmo ljudi, ustajdete. Jeste sigurni da će da vas razveselim? Nego šta ćeš, čim ti čujem glas, bit će mi bolje. A i Dejanu isto. Koliko dugo ovdje stojim, dok slušam kako liju kiše pod mračnim prozorima tvojim, dušo moja, i kada krenem, tako bih rado da se vratim, ti ne znaš da kakav glas. Znaš da ćemo sada da nastavimo da pričamo. Lena ima svašta da nam kaže. Tu su izašli novi singlići, već kada. Nove kompozicije. Ona je i kompozitor, i kantautor. Ona piše tekstove, piše muziku. Ali pošto nam Deki žuri, Deki, vidim, ja sam presrećna što si mi došao, ali šta ja očekujem sledeći put? Da dođem sa bendom. Normalno! Može, što da ne. Dogovorit ćemo se naravno za to i meni bi bila čast. I stvarno sam osjetio jednu pozitivnu energiju kako sam ušao ovdje, prvo od tvojih saradnika i od tebe, od svih ljudi ovdje u ekipi. Tako da ja stvarno vama i vašim gledalcima izvinjavam zbog mojih obaveza. Ja nisam čovjek koji živi ovdje. Ja živim u Užicu i dalje i gledam da kad dođem da sve u jednom danu pozavršavam da bi se što pre vratio kući. Tako da danas imam pun gas obaveza da završim. Imam večeras kod jednog prijatelja rođendan koji slavi ćercu 18. i to da ispoštujem, noća se vraćam za Užice. Svaka ti čast. I mislim da sam ja imao dosta prilika da u medijima da se promovišem i da pričam o sebi, o svom radu. I mislim da je pametnije da svo ovo vrijeme emisije posvetite ovoj mladoj, perspektivnoj i talentovanoj devojci. I koju ću prvi put u životu nekoga da pitam, da kažem da bi mi bila jako velika čast, zadovoljstvo da sa njom nešto snimim i da imam jedan duet sa njom. O, vidite šta se ovdje događa! To. To je divno što si rekao. Kamo sreće da nam se zemlja okreće ka ovakvim talentima. Zemlja se zove moj single, ja se zove ovaj. Da budimo svet kod ljudi, da više cene poštuju ovakve ljude, ovakvu decu, a ne neka reality, da ne kažem šta. Bravo, majstore, bravo, umetniče, bravo.
I mislim da smo prvenstveno, moram ukratko to kad smo već krenuo, ostao bi 2 sata pričao o tome, izgubili sebe kao naciju, kao Srbe, kao hrišćane. Tako da, evo, apelujem na sve ljude, uzmite kadionicu, okadite se kući, prekrestite se i vraćajmo se onome pravim vrednostima, pravim stvarima koje su mi bili. Nemoj više da me raspačeš, vidi, ne dolazi u obzir. Ja kad sam... Drago mi je bilo. Poštovanje. Kolege, hvala puno, hvala cijeloj ekipi. Kad sam pojavio da te ispratim. A što ćemo ljubav kriti? Kako je izgledao, da kažem, tvoj prvi dan, sutra, ujutru, povratak, da kažem, u normalan život? Jel možeš malo tu situaciju da nam prepričaš? Kad bih napravila poređenje sa prvim krugom, jel da? Da. Pa dobro, sve ono što se izdešavalo niko nije očekivao. Sve se stvarno desilo spontano i nakon toga ja sam morala da idem u školu, nema onako tata, ne mogu više, umorna sam, vratili smo se s puta i tako dalje, nego moraš u školu da ideš. Uglavnom, nije bilo lako, moram da priznam, zato što tada se suočavaš sa nekim problemima socijalnim, jel te, u smislu da te neki vole i neki ne vole. I onda sad ti pokušavaš da otkriješ i da razumeš drugu stranu ljudi, zašto te neko ne voli zbog nekih lepih stvari koje su se desile. I onda sam ja tako od tog trenutka zapravo nekako sam se povukla u sebe, jer nisam znala kome verovati. Jer tad žele svi da se druže sa tobom ili te onako iza leđa ogovaraju i tako dalje. Mislim, to su neke stvari koje nisam samo ja doživljavala, to su sva deca mahom. Što je nekako normalno, jer očigledno nam je takva misija da moramo i tu stranu drugih ljudi da razumemo, ali to jako kasnije inspiriše. Iako sam onako više postala introvertna osoba, mnogo mi je pomoglo zato što sam krenula da pišem i da svu tu bol koju osjećam, koju upijam od strane drugih ljudi,
jel te, da nekako stavim na papir i stavim u harmoniju, muziku i tako dalje. Tako da, eto, to je to. Pažljivo te slušam i razmišljam da li je moguće da su tebi tako malo i krhko i naivno i nežno i nevino i devojčici nanosili bol. Da, moguće. Jeste. Ajde reci, šta si doživljavala? Pa dobro, tu ima i nekih malenih stvari u smislu. Mislim da su eto, te prozivke, ogovaranje i tako dalje, čak i gađanja kamenjem, mnogo male stvari u odnosu na ono što se izdešavalo, ali i to treba da se prođe. Nekako mislim da je tada ti nekako proradi neki kliker u mozgu da moraš da preživiš i ovo. Tipa, imala sam jednu situaciju, to malo ko zna, ali kao, meni su pokušali da udave u bazenu. I to je normalno. Ove, ja sam mislila da su mi to ljudi prijatelji. Ljudi koje si poznavala? Da, deca. Šta, ljubomora? Pa ne znam šta je u pitanju, ali to su opet, ja ne uzimam za zlo, to su opet deca, to je opet moje godište. I bez obzira na to, ja sam se izvukla, zato što nekako tad stvarno ti radi mozak jako brzo i onda moraš da se izboriš sa tim stvarima. Više su to nekako psihološke stvari, no, i život, mislim, sam. Ali opet srećna sam i zbog toga. Srećna sam jako zato što sam sada u ovom trenutku nekako je sve došlo na naplatu i sve ono što sam prošla, sad sam najsrećnija osoba u životu u ovom periodu i ne treba mi ništa više. Znaš šta, toliko, roditelji, molim vas, vaspitavajte decu ovako. Vaspitavajte ih da budu pozitivni, dobri, da se prave i kad vide zlo, da ga ne vide. I vaspitavajte ih da ne budu ljubomorni. Zavist će nas doći glave. Zavist i ljubomora. Mi smo najtalentovaniji i najbolji narod na svetu. Ali od malih nogu se to mora kod dece izazivati, prosto da im se zabrani, jer važno je ne da drugog proglasiš nesposobnim da bi ti bio dobar, nego da budeš zaista dobar i da zaista imaš svoje kvalitete i da se raduješ tuđem uspehu i kvalitetu. Znači, hvala ti na ovoj priči. Hvala vam. Deki, šta kažeš kao roditelj? Slušao sam, bilo mi vrlo neprijatno kad sam čuo šta se dešavalo. Ja uvek kažem, treba da vaspitamo decu da vole svakoga. Čak i onoga kojim se možda i ne sviđa, ali treba da ga vole, treba da šire ljubav, jer samo to je pravi put za mene. Da, da. A ovo kod nas, znaš, izgleda da ide onim drugim putem. Znaš kako je rekao Duško Radović, tucite svoju decu čim primetite da počinju da liče na vas. Tako da, da. Dobro je da čujemo ovakve priče. Ko ti je najviše pomogao u tim situacijama? Ko je bio uz tebe? Roditelji, pretpostavljam? Mama. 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 Pozdrav. Njoj sam nekako mogla apsolutno sve da kažem. Hvala, mama, puno. Mama, vidim. Mama je, mislim da je sa mnom čak i plakala, mislim, u smislu da je nisam videla. Ali opet, s druge strane, roditelji su nekako, šta god, koliko god velike stvari se dešavale oko mene i u mom životu, jako su bili, imali su neki prizeman pristup vaspitanju. U smislu da nekako sam morala, pošto imam i mlađeg brata, jel te, sve što on dobijete, dobijem i ja, nema tu, to se odmah deli i tako dalje. Divno, brat se bavi futbolom, je li tako? Da, dobro, da ga pozdravimo, futbalera. Tako je, pozdrav Jakove ako gledaš ovo. A to je sve podrška porodice, očigledno, porodica je najvažnija. Ja se zahvaljujem Leninoj i mami i tati i veliki pozdrav. Ali eto, to je, čini mi se jako, jako dobra stvar. Što se tiče mene, zato što ja sam onako osjećala neku nepravdu, u smislu da sam htela da im kažem nešto možda iz dubine duše što mi se dešavalo, ali nisam mogla nekada.
ali su i to neke normalne stvari i to se dešava i to se dešava sa vašom decom, ne samo sa mnom. To je generalno put odrastanja i pokušavanje da ti pronađeš neki svoj glas, ne kao da čuješ roditelje i tako dalje. Tad stvarno želiš da se iščupaš iz detinjstva, jel te, i da filmovi, postaneš... Filmovi su snimljeni na tu temu, o najosjetljivijem periodu u našem životu, romani napisani, ali evo te danas, lepa, nova, ispunjena u svakom pogledu, sa novom karijerom. Pričaj nam, molim te, nek ljudi čuju šta se sprema. I šta je izašlo, ja znam, pre neko večer, ali hoću sve da prepustim tebi. Desilo se nešto što uopšte nisam očekivala. Naime, moji su prešli u Beograd. Mnogo toga se izdešavalo i nakon takmičenja Dečije Eurovizije, Narodnog pozorišta, što je meni bilo najlepše iskustvo na planeti Zemlji, zato što je to pozorište prevashodno i to Narodno u Beogradu. Dobro nam došlo. I nekako, mjuzikli su nešto što je i dalje ovde negde. Mislim, daće Bog da bude prilika nekada igram u još nekom, nadam se. Radit ćemo na tome. Bravo. Ali htedoh da kažem da u tom periodu jednostavno sam izgubila glas, što je u pubertetu normalno i tako dalje, i onda sam krenula da pišem. Moji su mislili, to je onaj period, znate, ono Đoković kad je pokušao da odustane od tenisa i tako dalje, pa su bile svađe i tako dalje, što je potpuno normalno. Da, tako sam jedan prirodan umor koji se pojavi, otpor, i onda je samo važno okruženje, da te ostave na miru, da nađeš sebe i da se polako nastavi. Tu je nastao problem jer ja nisam znala kako mir da nađem. Ja sam ušla u glumu, učlanila sam se, jel te, postala sam član Dadova, omladinskog pozorišta, htela sam da učim neke stvari. Imala sam ja iskustva, ali opet s druge strane nekako cela ta profesija i prevashodno grana umetnosti me jako zanimala, jer sam razmišljala o tome, ako ja ne mogu da pevam, šta moram da uradim? Moji roditelji su život žrtvovali za mene, rekao, aj sad ja o glumu malo. Ali sam prosto htela da naučim to i shvatila da je jednostavno to jako težak posao i stvarno treba biti surov profesionalac, i vama skidam kapu za to. Ovo je nevjerovatan dan i mnogo sam naučila od vas, stvarno. Hvala ti, duša. Ovo je jako poučna priča za mlade, za ljude koji će krenuti tvojim stopama. Kroz šta se sve može proći? Jer, znaš, mnogi misle to je i izađeš, znaš, minkaš se i pevaš, što je lepo. Tako je, apsolutno ne. Mnogo toga. I vi, recimo, mislim, niko te ne pita da li si bolestan, da li se osjećaš loše, da li jednostavno ti nije dan i tako dalje. Moraš da radiš neke stvari. Međutim, ja sam shvatila da ja ne želim da mi iko priča išta i da budem sama svoj gazda jednog dana i da počnem da pravim neke stvari u smislu muzike, jel te, da krenem da pišem tekstove, da krenem da komponujem i da radim za sebe. Mic po mic ja sam sve to uradila. Stvarno sam upoznala divne ljude i prijatelje koji su moje godište. To su genijalci. Kaži, kao i ti, koji šta rade s tobom? Produkciju? To je muzička produkcija, opet s druge strane i oni sami pišu tekstove. Kako se zovete? Kako se zove produkcija? Mister Mister. Imaš li dečke? Imaš li dečke ili da ga tražimo? Dobro. Imam ljubav. Zaljubljena? Najviše na svijetu. Joj, deca, ne. Ti si odlučila ovde da mene rašiješ po šavovi. Ajde malo da pevaš pa ponovo da pričamo šta. Pa ćemo da ispričaš šta si izdala post. Idi da pevaš, ne mogu više. Teško mi je jako. Ajmo. Ti si momak za pobjede.
Nema to kod nas i kod Lene i koreografija i muzika i glasovi i odmah. Ljudi, sada nam ovako, kaži šta je novo, pa posle moramo malo da se igramo, imamo jednu igricu s tobom. Kaži šta je pesma koju si napisala i gde ljudi mogu čuti i kakvi su planovi? Ovako, postoje za sada tri nova singla, tačnije sveža singla, Hej, Tajne i Zemlja, koja je zapravo izašla pre dva dana. I možete čuti na YouTube-u i streaming platformama Spotify, Deezer i tako dalje, a i uglavnom naš kanal Mr. Mister, tako da to je nešto jako progresivno. Mi smo odlučili da to nazovemo kao onako marketinški, kao kad nas pitaju koja je ova vrsta muzike. Koji je žanr, da. Mi kažemo progresivni Balkan Turbo Folk. Sve nam je rekla, a vi se snađite. A zapravo, mislim, nema Turbo Folka, jel te, nego smo samo napravili neke eksperimente muzičke i super nam ide. Da, ali viš kako se ovi moji ovde uklapaju odmah, znaš šta, u sve eksperimente, tako da idući put, pošto nam sad to nisi pevala, to mora da se aranžman je fantastičan i vrlo kompleksan, ali idući put ovi moji, kako si rekao ono ime? Interventna, ljudi, interventna ekipa ima da uskoči. Leno, čekamo 7. maj, pozovi šta god da bude, da li će to biti promocija, koncert i to. Tu smo svi zajedno s tobom, a sada kod Dekija igrice. Može? Ajde, ajmo da vidiš. Izvolite. Recite mi, ko voli rakiju da pije od vas? Ja. Oboje? Pa jeste pili u ovom prethodnom periodu rakiju? Jesmo. Jeste? Naravno. Ja sad treba da došao ovaj period malo da se malo očistimo od toga. Šta je najbolji čistač organizma posle rakije? Voda. Ima nešto... Pelinkovac. Jogurt. Dobro, pelinkovac. Ali posle pelinkovca nešto naši stari su koristili i ostavljali su. Ostavljali su onaj kiseli kupus. Se sjećate toga? Jeste pravili to nekada? Pa pusti, decu, nemaju pojma. A raso, jeste probali? Pa raso, bre, ljudi. Raso. Evo ovako. Molim vas, nemojte. Oni samo Jack piju. Trebate, vaš zadatak sada je da napunite... Šta je rakiti? Vi ove vaše sudove, vi ove vaše sudove. Ko više napuni u dva minuta, taj je pobedio. Lele. Pa prospite, pa nikom ništa. Treba sve iz ove flaše da sipamo u ove čaše. Pa da sipate u ove sudove. Znači u ove čaše, ove male za rakiju, u ove čaše. Znači nije bitan obim, bitan je samo što više. Da, sipate tako. Da vidimo ko će pre i... Do kraja ili... I onda na kraju jedno bi bilo dobro da probate posle rakije. A ja ću za to vreme da spremim nešto. A rakiju smo već popili. Jel tako? Jel može? Jel ste spremni? Ajmo. Ajmo, ali možemo vreme? Ne, baraj. Spremni? 3, 4, sad. Ajmo malo podrške. Lena, Lena, Lena. Ali miriše ovo. Evo, Lena već završila. Ja ovaj napred. Dobro. Popi. Da vam poklone. Aj malo da popijete pa... Evo. Ko preživi pričat će. Živjeli. Živjeli. E, ljudi, evo poklone. Hvala. Izvolite, za vas, izvolite. Hvala. Dobro. E, kad si već učestvovao u takmičenju, izvoli da malo da pojedeš, red bi bio. Ajmo, Leno, za sto. Izvolite. Da. To ćete i vi sa nama. Ja vas molim za kraj, dok se ovde uživa u fantastičnim Dekijevim zalogajima i Đakonijama, da čujete malo ove moje mladiće iz Interventne. Može li? Trebam te kao besni svoju pomoć.
usnama tvoje ime i samo čekam dan da dođeš mi. A kad mi dođeš ti i osmeh vratiš mi, sva patnja i bol, živo zamo, će proć. U noćima bez sna, ja tebe dozivam, da dođeš mi ti. I samo čekam dan da dođeš mi. A kad mi dođeš ti i osmeh vratiš mi,